znaj kao glupost. Ajmo Pavi! Ajmo Pavi! A te daš ti! Leja be, malo te ne vredi. Mi to ne primamo. Ajmo Plavi, još, odmah, polivaj, polivaj. Polivaj, odmah. Ajmo polivaj, idemo! Ibe! Ište, igrajte! Šta je ovo, nije ovo? Čak! Direk! Udi, tako! Tako, Lado! Igraj! Nestaj, samo udri i polivaj! Jebova sudija.
pravilo se, još, aj, vamo, mamo! Proboj, dozi! Dobro. Ajmo, bez ruku, jako! Samo nogavo, nemoj ruku, kontakt. Jesi izrazio šutimo što pitanje, svakat čas.
Napred, napred! Može, može! Ne, to da radite tu, jebeo! Zima, pa ne može da upali, a? Da. Pa kašljaš, rekao, ne može da upali. Je. Suvo je. Da. Ile je u ponedelju. Proćeš
Vrace, ne mazu, vidi napred. Tako je, bre. Dobre, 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 Beljo.
Velja, digli je ti na penal, Velja, drugi. Ajmo, Velja, ajde mogu pokreći, ali... Stišti, stišti sada! Thank you.
Strazi je! Bravo, Lado! Bravo, Lado! Ajmo, kreni ovo! Ajmo, ko se menja! Ajmo, po liniji! Po liniji! Bravo! Bravo! Veća! Evo je, ajmo, ajmo joj! Odlično je bilo, ajmo, zatvori, zatvori to! Dobro se okreni, ajde! Ovo, stani kod njega, Bega! Imati stani kod njega! Stani kod njega! Stani kod njega! Stani kod njega! Vlado, tvoja, Vlado, sam si tvoja, bravo, Vlado. Evo ti još jedan. Daj, ostajmo za kasnije. Bravo, bravo, ajmo. Ajmo, ulaz u sve sve, ulaz mi se. Njega, njega! Vlado, bravo, Vlado, ali patri, ući ćemo da suđe. Hvala, evo je. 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 Hvala, evo je.
Ja gledam polo ovog grba kamerom, kamera Ajmo dalje, ajmo dalje.
Sad njega, njega! Ništa mu sad nije. Oj, isprati ga do kraja! Oj, kao za loptu, bre! Ne može, ne može.
Aki, ajmo prodavnicu kupi dve lopte. Ne imamo više, ovo imaš i to je to. Ima tamo je. A vratila se. I bilo četvrta. Imamo kakovače. Bravo! Ajmo igre na spali. Bravo. Ajmo Igore, ajmo Igore. Pusti. Ajmo Igore, ti zbavicu više. Ma ovo je voda prvi zove nije bilo ovo. Napred, napred sam, još! Čekaj, Bobara, još! Idi napred, još, Bešen, da bora tu! Bravo! Ali tu neka, još, neka! Tako je, tako. Ovo je moralo govoriti. Ali je li to ovaj zvao? Kako ima veze? Njega video, ovaj ga nije.